svima! Dobrodošli u moj vlog sa mora! Zahvaljujući maminom sjajnom poslu, nalazimo se na SS avanturi u džungli, umetničkom delu, ekološkom kruzeru i idemo na najbolji odmor porodice Roberts do sada. I na najbolji rođendan do sada, da. Drugari, sećate se Chelsea? Zdravo! Moje male sestre. Ne baš tako male. Sutra punim 7. Propustit ćeš ispraćaj. Hajdemo! U redu, izgleda da isplovljavamo. Hoćeš da nas odjaviš, Chelsea? Zdravo! O, i ne zaboravite, vratite se sutra na najbolji rođendan do sada. Uživajte bez nas! Vidite se! Barbie i Chelsea, izgubljeni rođendan. Ne mogu da verujem da ćemo da provedemo porodični odmor na ovom divnom brodu. I moj rođendan! Šta prvo treba da uradimo? Baš sve! Mislim, baš sve! Hej, devojke, treba da se držite zajedno i pazite na Chelsea. Mama, uskoro punim 7 godina! Barbie, ti si starija sestra i zato si odgovorna. Jasno, kapetane! Sjajno, opet sam srednja sestra. Moram odmah da se javim glavnom inženjeru. Izgleda da postoji greška u kompjuterskom sistemu broda koju ne mogu da nađu. Nećeš sve vreme da radiš, zar ne? Nema šanse, sutra ću, obećavam, ceo dan da